Чкуми! Шшш! Па шо ти више, ко је тамо? Бабо смраде! Шта си тако длакав, бог те? Ej, ko piša tu? Daj, poplava će biti Krista Isusa. To ajde, zaustavi to! E, tako. Aj sad. O sunce ti koliko sam debeo. Djeco, imam večeru za sve vas. Hoću viskas. Sad! Ona popustuje! Ajmo! No, otvori vrata, moram pišat! Shit. Kaj me snimaš, pomagaj, krv ti poginuću! Ne, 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 au! Ne! Ej, daj mi San Andreas! Ej, stoji mamicu ti! Ne, Pepu! Sti poremećan idiote, mutavi! Moje! Jel ima koja dobra mačka vani? Ma nema ništa za tebe! Ti pas mater... Ajde, ajde, mogu ja to. Mogu ja to. Shit! Gle, koliki ti je nos. Dobar ovaj gurme, eh? Pa to ti je hrana za ptice. I kaj sad? Pa nemoj jest moje! Aj, odi ti u ku... Kaj kažeš, a? Dobra ova friška bebetina. Ej, je... Ko još koristi noge, stari moj? Hoće li taj tos danas? Ajde! Au, ku... Majku ti milu, ne mogu ni vlastito dupe obrisat! Spusti me, please, hoću vježbat. Mazi. O što više prokuha taj viskas! Kaj tu ima? Ej, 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 ne, ne, ne u smeće, ne u smeće! A vidi ju kako lijepo spava. Ba kasnimo, budi se! Glovo, igramo se s jajima! Subscribe! Ej, ej, zašto da se subscribe-am? Pa inače nisi fora!